Pozdrav svim ljudi, evo nas na Skyblock pod serveru, sa vama Manić12. Kao što svi znate, završili smo sezonu od 10 klipova, to je serijal od 10 klipova snimanja legalnog trolovanja. Sada radimo novi serijal pod nazivom Legalno folovanje. U pitanju je serijal u kome ćemo ići od igrača do igrača i vidjeti šta rade u ovim kasnim, što bih ja rekao, poznim satima. Trenutno je 2.21. Posle ponoći, subota veče, da vidimo šta rade igrači, da li su AFK i šta oni to rade u noćnim časovima. Nema mnogo igrača, ima 9 igrača na Skyblocku, ali da vidimo da li su AFK i šta rade to tokom noći. Nazivamo legalno folovanje, ne šetamo se po njihovim ostrovima da vidite kako izgledaju, ali taj delić mali ovaj na njihovom ostrovu gde su oni, moći ćete da vidite. Da vidimo da li su AFK, da li igraju i šta smišljivi rade tokom noći. Legalno folovanje. Naravno, ne zaboravite da pogledajte naše prethodne klipove i serijal od 10 epizoda legalnog trolovanja. Planiramo još jedan serijal legalnog trolovanja, to zasigurno, ali ovo je jedan novi serijal legalnog folovanja. Iako vam se dopalo, ne zaboravite da lajkujete, šerujete i subscribeujete se na naš kanal. Idemo do prvog igrača. Prvi igrač je Afrodizijak. Da vidimo šta radi lik Afrodizijak, koji naravno se ne vide. Opa, imamo Jakobs 2-1, Dimitri i Afrodizijak. Izgleda AFK-ju, tu se gledaju, ovo nešto gore na glavi, očigledno je stavio torč preko komade head, ima rank, pretpostavljam, nema rank, dobro. A ne, na zidu je torč, da, ispalio sam se. Bože, koliko sam bolestan. Da, oni su AFK, dobro, zanimljivo jako. Nećemo se šetati mnogo po njihovom Islandu, jer to su mi zatražili igrači sa Skyblocka, se ne šetamo mnogo, jer to nije pošteno i neki ne vole jednostavno dele svoj ISR na takav način. Idemo dalje, vidimo situaciju TP Born Slayer, da vidimo šta radi on, a u Boži, on je AFK, sam imamo gde za glavi. Vratno su većina AFK, ali da vidimo šta rade to tokom noći. Da vidimo kakva je to situacija. U pitanju je Born Slayer, AFK na nekom uzvišenju. Tu malo neka voda mu protiče, ovo ono, ne znam ja šta je, curi nešto, ali dobro. Zvaćemo vodoinstalatera. Born Slayer, AFK sa drvetom u ruci, tako da pretpostavljam da je nešto gradio do sada. Idemo dalje. Next. Je Suis. TP je Suis Drotier. I on izgleda da je takođe AFK. Ne, on nije AFK, on nešto radi ovde. Šta reći druže kad ovo isto prokišnjava? Bože, šta je ovo, sve prokišnjava na serveru. Vidimo, on se tu nešto šeto. Bože, kakvi skokovi. Bože, oni očigledno da ovde imaju, da, imaju ovaj, kako se zove ovo čudo, bikone, pa zato skače toliko. Jesu iz Drojter. Nešto skakuće tu, očigledno gleda šta da radi. Urozdrži lubenice, opa, malo raslađivanja, nije na odmet. Okej, njemu je cool ovo. Svijem se njegov skin, baš jednako full. Opa, tu je još neki igrač, Soul of Warrior. Možda mi se čini da ovo nisu čak naši igrači, nemam pojma. Tako da, mislim, ne mora znači, ali pretpostavljam on, evo, bacio se ovde neko. Ne znam kako bacio se sa ostrva, da li je preživo, ne znam, oni Soul of. Ali okej. Jesu iz Droiter, ne radi ništa specijalno trenutno, ali ima jako dobar skin, moram da priznam, i cape mu je jako dobar. Dobar, idemo dalje. Idemo dalje da vidimo šta radi TP Lazarov. Lazarov, AFK, on je u nekoj svoj maloj kućici, ima krevet za dvoje, ali stoji u ćošku. Kao, ovo ćoše kao da ga je žena kaznila. Tako da ovo mi je jako čudno. Bože, Lazarove, pa zašto, druže? Gdje ti je žena dok ti sediš u tom ćošetu kao po kazni? Ej, molim te, znači sramot. Neću komentarišem. Niko 1, idemo do Niko 1 da imamo šta radi. Bože, on je na AFK fishing farmi. Šta li će da upeca ovako, ne znam ni ja. U suštini Niko 1 cijele noći planira da peca i peca i peca dok ne umre. Znači, on definitivno da bi ovo radilo mora da stavi nešto na desnom kliku na mišu ili da napravi neka fora klikovanja automatskog. Tako da ovo je baš ludo, baš ludo. Evo vidite, sad mu je nešto kao, aha, on baci.
Bože, kako li ovo radi, ja prvi put vidim ovo u životu, iskreno ja se ne bavim ovim, tako da ne znam kako radi, ali generalno je dobra forica. Idemo dalje, da vidimo šta radi Srbin do groba, Bože, Srbin do groba. Kakvi su to nikovi čudni, Srbin do groba, ja fakat, ali ima jako dobar skin, iskreno, jako dobar skin. Izgleda ga je čak i sam dizajnirao, ja bih rekao. Jako zanimljivo. Jako zanimljivo, dobro. Izgleda da je AFK, možemo čak malo da ga odguramo, ali nećemo time da se bavimo. Idemo da vidimo da se vratimo, da vidimo šta radi Jesus Droiter. On opet skače nešto, izgleda mu su večnim časovima, nešto specijalno ne gradi, ne radi. Ali ono, okej je. Znate, ovom dođe kao neka fora reality, ono šetamo se jedno u drugo, menjamo kao kamere ovo ono, da vidimo ko šta radi, ko šta, ono, tačno je. 2.26, Jesus Droiter, besumučno luta, na svom ostrvu, da li će večeras imati snage da izgradi još jedan delić svog zida? Vidjet ćemo u nastavku, šalim se. Ali okej, da, ovo je jako zanimljivo. Mislim, meni je ono zanimljivo kao full, tako da imate priliku da vidite šta rade ono igrači u to doba noći, možda ćemo snimati i u toku dana, eto, baš šta radi ta igrač u to i to vreme. Pa ako svi vi nađete u klipu, slobodno napišite u komentaru. Također ne zaboravite da lajkujete ovaj klip ako vam se dopao, i ako nije, predložite komentar kako možemo da unapredimo legalno followanje. Naravno ne zaboravite da nas zapratite na Instagramu @serp.craft, Instagram profil, izbacujemo razimlje sličice, možete vi da se nađete na nekom instastoriju ili sličici, budite samo aktivni, tako da rokamo jako, ljudi moji. Jesus Droiter je definitivno prso večeras, ali svakako pozdrav za sve koje sam spomenuo u ovom klipu. 8 igrača sam spomenuo, naravno sebe. Evo, mogu i ovako, Desi Manjiću, šta ima, brate, šta se radi? Evo, ništa, šta ću, brate. Došao sam malo da snimim neki klip o mene, vidi, ali ja hodam pored njega, o da, Jesus, kao nešto Isus, tako fora, neka me vozi i vozi mu nazad, i moonwalk. I šalim se, da ljudi, to je jutro se tiče ovog legalnog followanja prve epizode. Ja sam Imanjić12, hvala što ste pratili ovaj video klip do kraja. Ne zaboravite, lajkujete i još jednom nagaveštene, šerujete i subscribeujte se na naš kanal. Pozdrav i vidimo se naravno u klipu.